Marko Korica iz Stare Pazove proglašen je za đaka generacije u tehničkoj školi. On je završio smer tehničar drumskog saobraćaja. U toku školovanja bio je odličan učenik i sportista, trenutno trenira rvanje i brazilsku džiu-džicu, u prethodnom periodu judo i na državnom prvenstvu prošle godine je za svoju školu osvojio 3. mesto. Na sportskim terenima zapisao je velike uspehe i ove godine kada je osvojio 3 zlatne medalje, između ostalog na ADCC Srbija Open. Dobra organizacija je doprinjela tome da sve uspijem da postignem i da ostvarim dobre uspehe i u školi i u sportu. Ja mislim da izlazim iz ove škole sa dobrim znanjem, pogotovo ako se opredelim za saobraćajni fakultet, a to mi je jedna od 2 moguće opcije, pošto ću konkurisati na saobraćajni i na FON. Kaže da vidi sebe kao rukovodioca u nekoj firmi, a mlađim generacijama poručuje. Treba da poštuju profesore i poručujem da se trude, daju sve od sebe i da postave sebi neke ciljeve ka kojima treba da teže, jer svaki trud se na kraju isplati i dođe nagrada. Među najuspešnijim učenicima bila je i Kalina Radovanović iz Golubinaca, koja je završila smer tehničar za grafičku pripremu. Učestvovala je na takmičenjima iz likovnog, matematike, grafičarstva. Ovako sam se dosta trudila u školi da učim redovno. Išla sam na razna takmičenja i bila na raznim nekim održavanjima u školi. Iz grafičarstva sam prošle godine ekipno osvojila 1. mesto, zasebno sam bila 4. i ove godine sam isto učestvovala. Osvojili smo ekipno 3. mesto. Od 133 maturanata u 7 odeljenja, njih 117 je položilo završni ispit, među kojima je bilo 19 odličnih, što je jako lep uspeh. Ova generacija je bila vrlo aktivna i angažovana na mnogim aktivnostima i poštovala nastavnike. Ono što bih sada pomenula, to je kviz koji su, ajde kažemo, smer tehničar za drumski saobraćaj organizovao, i to učenici. Sve su potpuno sami osmislili, organizovali, imali smo jako lep odziv i kolega iz drugih škola, tako da su sve 3 škole učestvovale i onda smo išli svi zajedno na jedan nagradni izlet u Valjevo. Imali su umetničke dane, imali su humanitarne turnire, razne takmičenja što u struci, što u kvizovima opšte obrazovnih predmeta, tako da jedan onako lep pomak smo imali ove godine i ja sam jako ponosna na njih. Obrazovanje je najmoćnije oružje kojim se može promeniti svet, poručila je maturantima direktorka Zorica Kešelj, poželevši im uspeh u daljem školovanju i radu.